Ehi, šefe. Ja sam znao da si došao. Pa nisi. Mamu, retardirano. Ti ćeš. Ne. Uće! Može da mi uđe u kuću. Ti ćeš, dete, da mi čuvaš. Šefe. Ali ti me nisi vidio. A za šta nas plaća, mamu? Ništa nisam vidio, kamerama, kunem se. Ko ih je postavio, a? Ko? Ti? Pa ti si ih postavio. I šta si govorio? Da neće moći ni miš da prođe. Petre, stani, bre! Jebe mi, da ti jebe. Ubićaš ga, stani! Šta je, bre, ovo? Šta si uradio? Pa dao sam im otkaz. Ovog si možda i ubio. A možda i trebalo. Ajde, ulazite unutra. Ajde. Skloni se, bre, od njega. Ko da nikad nisu ni postali. Ajde, neću više da ih gledam. Dobro reče, gazdarice. Je li ovo bio neki test? Otrevike. Ti ovo uradio zato što ovi ljudi nisu prošli tvoj test? Ne, ovo sam uradio da zaštitim tebe i Luku. Ovo ti je posljednji put da mene i Luku koristiš kao opravdanje što ideš okolo i biješ ljude. Sofija. Reče, bre. Sofija, ja moram da vas zaštitim! Vama ne smije ništa da se desi. Ja neću moći da živim ako se vama nešto desi, ti jasno? Dobro. Razumem. Razumem da hoćeš da nas zaštitiš. Ali ovakve stvari ne smiju se dešavaju u kući. Ti jasno? Jasno. Jasno, izvini. Šta je s tobom? Ja, bila si u pravu. Da crveni oče te ubije. Aha. Pa teško da ne budem u pravu. Ja, ali nije lako ni mene ubiti. Sjebao sam u vjeru. Mama, tata, šta se desilo? Evo ide, mama. Pa ne spavaš ti? Ne znam, čuo sam buku pa sam morao da se probudim. Ma kakva buka, sine? To je ti nešto ružno sanju. A šta je ono dole? Je li to krv? Ma ne, to je boja. Prosula se. Boja? Da. Tata je hteo da kreči i nije pazio. I sad će tata to morati sam sve dočisti. Ajde, idemo da spavamo. Karam de grand bro sad mi moje galava